Pušače od sutra čekaju nove cene cigareta. Najjeftinija paklica Amo koštaće 310 dinara, a najavljeno je još jedno poskupljenje, i to vrlo brzo. Od sutra 18. januara na trafikama širom Srbije stupaju na snagu nove cene cigareta. Do sada su poskupeli određeni brendovi, a zaključno sa krajem ove nedelje, to jest 20. januarom, poskupeće sve. Otkada je usvojen akcizni kalendar krajem 2020. godine, cigarete poskuplju dva puta godišnje u proseku za po 10 dinara. Jedno poskupljenje je početkom godine, dok je drugo u julu. Podizanje cena paklica trajaće sve do 2025. godine. Uz njega se na cenu cigareta zaračunava i proporcionalna akciza od 33%, koja bi trebalo da ostane i narednih godina nepromenjen. Na sve to se dodaje i PDV, pa zbog uvećanih državnih nameta proizvođači će povećati cenu za 10 dinara, zbog čega će najjeftinije zadovoljstvo pušače koštati 310 dinara, a oni koji vole kvalitetniji duvan morat će iz džepa da izdvoje oko 600 dinara. Cilj ovih izmena je usklađivanje sa standardima EU, po kojima bi do 2025. godine država bi trebalo da prihoduje najmanje 90 evra na 1000 komada cigareta, odnosno 1,8 evra po paklici.